atmosphère, les tribunes qui sifflent, la violence, le business. Vous avez raison, c'est ça aussi le foot. Mais moi, je vais vous parler d'autre chose. Je vais vous parler des vraies valeurs. Des hommes. Look me in the eyes. Le football n'est pas qu'un opium du peuple. C'est aussi des beaux sentiments, des cœurs nobles. À Sarajevo, pendant la guerre de Yougoslavie, un homme, un champion, a risqué sa vie pour faire sourire des enfants. Retenez son nom, Predrag Pašić. Ja sam Predrag Pašić. Sasvim običan čovjek. Kao beden, osmijeh leden, lažeš, varaš, otimaš i kradeš. Kočija je prazna, sva od zlata iskovana, u pjesmi opjevana, samo nama. Ne sam, safire, ne sam, majstore, vi žijeko, ko ste leveni zije. Kome loptu sada dodačeš? Ne ulažan, a ti lijep i snažan. Glavu gore, samo tjeraj svoje. Samo u se i u svoje kljuse. Dužan si mi, brate, ko stadion prazan. Prazan. Sad ti, sada je C'était une ville assez spécifique, même dans le cadre de l'ex-Yougoslavie, parce que c'était la ville où les jeunes se sentaient très bien, parce qu'il y avait une vie nocturne beaucoup plus animée, beaucoup plus dynamique qu'à Belgrade, Zagreb, que dans les autres villes. Ali je, u vrijeme kad sam ja rodio, bio otvoren grad, dakle grad u kome su dolazili ljudi sa svih strana i koji se miješali u tom gradu i taj grad je bio toliko šaren i toliko lijep. On ne mettait pas au devant cet aspect des choses où quatre grandes religions, le judaïsme, l'islam, le catholicisme et l'église orthodoxe cohabitaient et coexistaient ensemble. Pensions que c'était des choses tout à fait normales dans nos vies, et une fois que la guerre est arrivée, on commençait à en parler. Donc ça se sous-entendait avant, mais je pense que c'est justement ce caractère de cette ville qui avait donné ses valeurs au niveau de la culture, de la création et même du sport. Da, ovaj mi je grad stvari, da, ovaj mi je grad stvorio. Ja sam možda volio futbal, ali ne bi nikad bio to što jesam da nije bilo grada i ljudi koji su me u ovom gradu volili zato što igram futbol. Ça a été parmi les meilleurs joueurs de notre génération. Il est arrivé très haut en équipe Yougoslavie. Il est parti à l'étranger aussi. Ça a été un talent fou. Je pense à cause de son caractère, un petit peu caractère rebelle, il n'a pas réussi une carrière beaucoup plus importante, ce qu'il mérite. On pouvait penser à tout, mais jamais à ce que la guerre puisse être possible à Sarajevo. Je l'ai cru. Et maintenant, je vois combien je suis glup, croyant en ça, parce que j'ai vraiment cru que c'est impossible. Da se ljudi mogu razdvajati, ljudi koji su vjekovima se ženili, udavali. I onda je 1991. počela da se odvija priča o rasturanju Jugoslavije.
Puis d'un coup, ça commence à bombarder. Et, voilà, 3 ans et demi de siège, 3 ans et demi de vraiment de souffrance. Господин Караджич е био спортски е психолог фудбалског клуба Сарајево. Јас сам тог човека познавао и нисам верувао, ни сам могао веровати с обзиром на оно што е он био са нама у клубу док не се водио као спортски психолог и оно како е он izgledao na političkoj sceni i ta dva lika nisam mogao uopšte da spojim. Čitavo vrijeme on nas je učio da budemo zajedno, da budemo tim. Da je jedino uspjeh bitan kad smo zajedno, kad svi zajedno dišemo i kad svi zajedno igramo jedan za drugim. Je čovjek osuđen da živi tako, onda se vrlo brzo nesvjesno prilagođava situaciji. Dakle, čovjek u takvoj situaciji razmišlja skroz drugačije. Dakle, sve što sam tada razmišljao je sasvim drugačije nego što je to danas kad imamo struju, vodu i sve ostalo. Dakle, morate se boriti za život i život je potpuno jednostavan. Živite et imate samo jedan zadatak da preživite, da ostanete živi. Tous les gens, tous ceux qui ont souffert de la guerre ont réfléchi comment résister. Et chacun a essayé de faire de son mieux. Essayer vraiment de maintenir au moins l'apparence d'une vie normale. Et dans le domaine du sport, Pašić a fait ce qu'il savait le mieux faire. Donc il a organisé les jeunes, il a essayé de leur offrir quelque chose qui au moins pendant une heure et demie, les ferait fuir de ce qu'était le quotidien. Kad sam se navikao na to da mogu da preživim i da sam živ, onda sam počeo da razmišljam o tome da uradim nešto i da pomognem na svoj način. Dakle, nisam mogao animirati djecu koja su tad bila najugroženija kao galerista, jer je moj grad i me poznavao kao fudbalera i mene svi pamte kao fudbalera. I tada sam odlučio da otvorim školu u želji da pomognem djeci u okruženom Sarajevu. Da, taj dan nikad neću zaboraviti. Taj dan na ovim klupama se pojavilo 200 dječaka iz čitavog grada. Taj dan počeli smo da treniramo u Buomari preko 200 dječaka. Ovo je bilo mjesto koje je bilo čarobno u tom ratu. Dakle, okolo ove zgrade je sijajla mržnja. Padale su granate, ljudi su ratovali, a ovdje je bilo mjesto snova koji su se ponovo rodili u glavama tih dječaka. U školi su bili dječaci svih nacionalnosti.
Igrali su futbal i imali su iste dresove i bili su zajedno. Napolju je vladala mržnja između očeva. Sada, kad razmišljam o tome, kao i vi, drhte mi noge. Međutim, u ratu je to izgledalo sasvim normalno. Danas, kad se sjetim toga, vjerujte da me danas strah ufati. Un enfant, c'est une pierre brute. Après arrive un sculpteur, et c'est lui qui façonne l'enfant. Cette école, Bubamara, c'était une école de la vie. Međutim, škola Bubamare je bila životna škola. Bubamare, zdravo! Zdravo! To je bilo muški, pravo. Svi mi koji smo bili s njima, osjećali smo ogromni strah i odgovornost, jer životi djece su bili u našim rukama. A djeca su imala strah koji su imali i kod svojih kuća kad čuju udar granate. Dakle, sve zajedno nas je bilo strah, iako smo mi odrasli pokušavali da ih ohrabrimo i pravili smo se kao da se ništa ne dešava. Mi smo tačno mogli da na trčanju i ponašanje tog dječaka na treningu, bilo kog, da prepoznamo neku vrstu traume u njegovom ponašanju, u njegovom trčanju, njegovom pokretu. Jer kad izgubiš brata, ne trčiš za loptom isto kao kad nisi izgubio brata. Ali ta lopta na neki način polako pomaže da se taj pokret vrati onakav kakav je nekad bio. Trčanje za loptom je najbolja rehabilitacija. Pa psihologija kolektivnog sporta je drugarstvo, kolektiv, zajedništvo. Dakle, u timu u kome igra 11 igrača, svi smo dio tog tima i svi moramo u tom timu da doprinesemo, i to je upravo poruka koja je sa terena prenošena dječacima u stvarnost i realnost. Jel to nekad nemaš snage? Jel to jasno svima? Idemo, napit se dva butlja vode. Pa jeste, Bubamara, znači, kažem opet, ne znam ni kako će kapavati došla na ideju uopšte se osnovit ta Bubamara, vjerovatno da se u stvari jedini možda razlog je to da se djeca skloni, znači, sa ulica, da se dolazi ovdje, da se trenira i da se pobjegne od te brutalne realnosti i stvarnosti tog rata. I kažem da sam kao dijete, kad sam bio koni, toliko smo bili zaluđeni sportom i futbalom, da sam imao osjećaj da su granate padale ispred nas, da su me šicali ovdje, da mi dalje nastavili da igramo kao da se ništa ne dešava. I tek čovjek kada dođe kući sa tog treninga, tek onda vidi šta se dešava van. Osjećam stvarno sretnim da zaboravimo šta se dešava izvan ovih prostorija. Bilo je jako bučno, međutim, opet smo mi djeca, zabavljali smo se ovdje. I sad, kad pogledam u djecu, stvarno mi je drago kad vidim njih. Iako neće svi postati fudbaleri neki, ali opet će naučiti stvarno u životu šta cijent, kako se ponašati, znam da će postati pravi ljudi, osobe. A upravo to jeste veličina Čkapaje. Znači, da je on gledao, znači, samo sebe i, znači, svoj porodicu, on bi davno otišao. Znači, on je jednostavno Sarajlija i čovjek koji ne mogu da napusti grad. Htio da nešto uradi za ovaj grad u periodu kada je to bilo možda i najteže. Ne možda, nego sigurno. Hop, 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 hop. Znači, ko je lijeva? Predrag Pašić. Il était considéré par les autres comme serbe. Il n'est jamais sorti de Sarajevo. Il est resté fidèle, fier et il est resté un homme. Je ne vais pas abandonner mes amis, ma ville. Il n'est pas bougé. Mais il avait les moyens. C'est quelqu'un de très important. Il pouvait être ministre ou partir avec casque bleu facilement. Non, non. Il est resté là.
Et ça, c'est respectable. Mais on ne survit pas seulement en survivant. Donc il faut avoir un contenu. Vous savez, si vous êtes pendant 1000, je ne sais pas combien de jours, à vous occuper, comment vous nourrir, comment vous chauffer, vous devenez une bête. Za vrijeme treninga se dešavalo da granate padaju po sportskoj dvorani. U tim trenucima mi smo imali već način kako da reagujemo. Dakle, svi treneri su djecu vrlo brzo zvali da dođu ovdje i onda smo išli u tunel koji je bio mjesto, sigurno mjesto gdje smo čekali da prestane garantiranje. Tu vois quand les ont vu tomber, voilà ce qu'on dit. Svakodnevno je snajper sa brda gore ovdje dežurao i gađao ljude. Na grad Sarajevo je palo otprilike 2 miliona granata u 4 godine. Ali on je u ratu imao posebnu važnost jer sva djeca koja su bila u Skenderiji morali su da prođu preko ovog mosta na kom je vrlo često pucao snajper. I svaki put kada su djeca dolazila morali su da šprintaju. Znači, ovih 30-ak metara. Ovo je zaista bio kao jedno malo čudo kada smo se pojavljivali ovdje i svi mi treneri i djeca zajedno. I ni jedno dijete se nije nikad povrijedilo, niti ranjeno, niti mu se bilo šta desilo. Sada idemo polako na stadion. Onoliko koliko se ja sjećam svog života, odatle počinje moj život. Pa jeste. Jeste, tako je bila, postala je priča o rodi koja te donese na svijet i donese ti loptu zajedno. Sa toba. U moje vrijeme fudbal su igrali siromašni. Danas, kad si fudbaler, voliš onaj klub koji te najviše plati. Ja sam iz razloga što vidim da misija sporta i sport polako gubi svoj smisao. Sarajevo je bio grad sa duginim bojama. Ovdje su se čuli zvukovi sa istoka, sa zapada. Sa svih strana svijeta su se susrećali ljudi različitih religija, vjera, boja. Je danas groblje i to je u stvari i za mene najdirljiviji trenutak kad prolazim ovdje, kad prolazim igralištem koje sam ja kao dječak igrao, a sada je tu zakopano preko 200 ljudi za vrijeme rata. Su ljudi na igralištu bili bukvalno pokopani, jer nije bilo mjesta da se pokopaju. Znači, mene su zvali iz Stuttgarta odmah s željom da mi pomognu da odem tamo, ali ja se nikad ne mogu osjećati normalno i da znam da su u Sarajevu ratuje, a da sam ja negdje van i da nisam tu.
Vous seriez resté, vous, dans une ville en ruine, avec la mort qui rôde? Moi, je sais pas. Profit je uništio i fudbal. Dakle, ni u fudbalu kao i svim drugim djelatnostima ili pravcima ili pa da, danas neki predsjednik nekog kluba u Europi dođe sa stotinama hiljada miliona i postaje evropski i svjetski prvak. Šta je smisao biti prvi i kupiti se najbolje igrače i biti najbolji na svijetu ili u Europi? Danas je situacija drugačija. Danas su roditelji motivisani da njihovi sinovi uspiju i da zarade velike novce. I danas je u ovakvoj situaciji puno teže s roditeljima nego što je bilo tad u ratu. Zbog čega ja sebe smatram da je moj životno djelo upravo ono što sam radio kad sam završio sportsku karijeru. Svi me znaju kao fudbalera, ali ja mislim da sam puno više postigao i da sam u životu najviše postigao. Ovdje sam doživljavao svoje najljepše trenutke i svoje najtužnije. Sjećam se također i tog prvog meča koji je odigrao na ovom stadionu posle rata, koji je bio pun ljudi i to je isto tako bio veličasten trenutak. Je davno, još kad sam bio mali, prenio poruku meni i ja sam bio sretan da sam je shvatio i naravno i moja je želja da je prenosim dalje mladim generacijama. Pa kao fudbaler bi rekao svim onim koji još uvijek imaju istine u sebi, pravde, koji razumiju, koji imaju smisao za istinu, za pravdu, za dobro i za sve ljudske emocije koje su toliko vrijedne da se skupe u jedan tim i da igraju zajedno. Čitav svijet i naša planeta je šarena lopta, koja je krugla i koja je jako šarena. To je upravo sport i svi oni koji se bave sportom i koji ga vole razumiju tu ideju. Transmettre aux enfants ce qu'on a vécu. Continuer à jouer ensemble. À ne pas se poser de questions comme quand on était gamin. Sarajevo, ville arc-en-ciel. Sarajevo, ville de football.